I zdravo svima, dobrodošli u još jednu emisiju Red Twitter. Sa vama kao i svakog dana Bebi Ana i moja prijateljica. Sa vama ćemo danas pričati o jednoj temi koja onako meni se jako dopada, a to je šta, zašto ja neću da obrišem Twitter? Nikada. Nikada. Da li je valjano, da li postoji opravdan razlog? Da, ovo što ćemo im pokazati sada je vrlo opravdan razlog, jer barem mene je to nasmelo više puta. Pa isto. Evo, možemo krenuti, vi ćete vidjeti na ekranu o čemu se radi, a mi ćemo to prokomentarisati. Pa kaže, ova situacija, kako ti to komentarišeš? Pa komentarišem kao se, ja bi isto ovako, ja bi bila gospođa Milosava, kako se zove, ne vidim. Milosava. Milosava, ja bi bila Milosava. Pa onda sam ja Brankica. Onda ti si Brankica, ti si Brankica, može, sviđa mi se. Pa, dobro, da. Ja često nisam svesna šta pišem, pa se pokajem, pa onda ipak nekoga gotivim. Ali... Znači, bukvalno posle 5 sekundi budem u fazonu, ko je ovo, zašto? Tako je naše prijateljstvo počelo, nisam bila svesna šta pišem, tako je rekla. Da. Ajmo dalje. Iskreno, ne znam, nemaš komentar. Šta misliš o tome? Šta misliš ti o tome? Pa ja mislim o tome da je Sloba napadnut sa svih strana. Jeste, Sloba je jako poželjan muškarac. Da, i da on stvarno više nema drugi komentar nego osim ovaj. Osim da negira. Da. Da. Dobro, to je okej. Okay. Mada mislim da on to više napisao iz šale, kao zanimljivo mu je. Pa, ja mislim da se oni vode njegovom prošlošću. Da. Da, pa sigurno. Sad kao pokušavaju da se tu malo... Da, kao da se... Ali ne ugore, ide im izgleda. Tako da... Spustio ih je. Žao mi ove mlade dame koja je... I meni, zato što mislim da i to bilo kao šala. Mogao je da kaže samo da... Da neće. Da, pa to je već rekao. Pa da. Ovo je isto jedan za malo ljubavni tweet. Sad dajemo reklamu osobi koja nas baš i ne voli, ali neki ide. Mi smo velike ljudi. Meni je drago, ja volim da poklanjam. Mi... Svega. Pa, dobro, ali da, sviđa mi se ovo jako. Dopada mi se princeza. Da, da, da. Princez. Pozdrav za nju, ja jako gotivim. Pa dobro mu je odgovorila, iskreno. Dobro, šaljivo. I meni se dogodi nekad da ne raspoznajem ćirilicu, latinicu u zavisnosti od potrebe, jel te, kao i ona, ali da. Ovo je isto jedan razlog zbog kojih ostajem na Twitteru godinama. Da, 10. Šta kaže sada Spotify? To mi je jedno od omiljenih. Jedno od omiljenih. Kao bukvalno kad se neko trudi da ispadne pametan i zapravo ispadne jako glup i jako volim Twitter zbog toga. Da, ovo je baš bilo, mislim, ja sam na prvu mislila da je ozbiljno, da je prava stranica Spotify-a, ali onda sam ušla i videla o čemu se to zapravo radi. Da, da, jako mi je dobro to, nadam se da i dalje postoje. Nisam skoro videla. Pa dobro, bilo je zanimljivo prva 3 dana kao i sve. Pa meni bi bilo i dalje zanimljivo, ali ne vidim to. Možda su se ugasili. Sad opet, ovo je isto jedan evergreen. Da, naš Bora opet. Naš Bora. I Milan Stanković, Boža Milana Stanković. Pa dobro, lepo mu je rekao. Mislim, dok smo mladi, zabava i ne sme da ti bude dosadno. To je Čika Bora rekao dok si mlad. Poslušaj. Dobro. Poslušaj njega ako ne mene. Da, da, hoću. Grnite godinama. Ali da, volim kad se neko našali tako onako. Sočno. Uf, ovo je, da ne kažemo... Jedna jako bitna stvar na Twitteru koja se dogodila i koristi se veoma često. Da, ja sam upala u jednu ozbiljnu dramu, ne znam da li si ispratila, zato što sam iskoristila ovaj citat Jelene Krunić iz live-a. Pa moram da te uputim ja. Uglavnom su me vređali zato što sam... Kao i uvijek. Da, i devojka je mislila da ja njoj zapravo pretim. Zato što sam je pisala ovo što je Jelena Krunić zapravo izgovorila u lajvu. Imaš ti tu agresivnu stranu ponekad. I onda mi je rekla da će da me tuži zbog pretnji i izmišljenih priča. Zapravo ja sam citirala tako da ne možete mi ništa. Dobro, nek. Pa dobro, ovdje imamo jedan tweet koji je meni zapravo... Vrlo je realan, zato što stvarno ono što vidite na Twitteru, ja ne znam da li to zapravo postoji, kao da li se ti šališ.
Da li se šališ sa time što prišaš ili kao si stvarno to ti, ali meni je žao kad vidim da se neki ljudi zaista ne šale, nego su mrtvi ozbiljni, kao odlučni su u tome što... Mislim, ja većinu ljudi s Twittera zamišljam kako jedu hamburger i masnim prstima prozivaju druge ljude. Mislim, izvinite, ali prosto... Dobro, da, mislim, kao i uvek, dođe do sukoba mišljenja, ali stvarno neki ljudi kao ćuti, nemoj. Da, samo nemoj da preteruješ. Samo nemoj da neka bude zabavno i neka ne bude zlonamerno, ako može. Ali ne može, tako da zato volimo Twitter. Zato što ne može da ne bude zlonamerno. Ne može da ne bude loše. Pa, i ovo je isto jedan od razloga što ja volim, jer kao koliko god mislim da sam loša u bilo čemu, uđem tamo i uvek se desi neko koji... I vidiš da postoji nešto što je gore. I koji je stvarno ubeđen, ja sam ubeđena da sam uvek u pravu, ali vidiš nekoga ko iznosi neke činjenice za koje jedino on smatra da su činjenice i kao ne možeš to reći jer kao uđi na Wikipediju, to nije tako. Bukvalno na Wikipediji možda pročitaš da nije tako. Ne žala, mislim jednostavno tome i to je to. I onda shvatim da nisam najgora, da uvek postoji ljubav. Pa dobro, da, uvek postoji gore od goreg, tako da mislim da je to skroz ok. Gore od goreg. Jo, pa sam... Ti si gora. Ja sam najgora. I ovo isto je jedan primer. Jako volim to, jako se sećam. Jako se sećam. Lepo toga. Ne, šta da kažem, bukvalno dovoljno. Ništa, sve rečeno, sve rečeno. Idemo dalje. Mnogo mi govori o čoveku kada ima isti broj telefona više od 10 godina. 10 godina i više. To sam videla juče ili prekjuče. I ovo nam spada u top 5 tweetova. Da, ali ja imam, na primjer, ovaj broj koji ja sada imam, koji ti imaš i pola planete, imam od tipa trećeg razreda, pošto je tata koristio taj telefon, pozdrav za mog tatu. Ja mislim da se i dalje sećam svog prvog broja, ali mislim da mi je ovo drugi u životu. I prvi sam izvukla u čipsu, mislim da su u čipsu delili kartice pre jedno 207 godina. To je posljednje što si dobila. Da, u životu. I onda sam taj broj koristila i onda sam, ne znam, kao pravilno se pametno kupovala nove telefone, onda je to moralo preko, ne znam. Ja ne znam, ja nisam. Ja ovaj koristim i ima ga bukvalno koga nema, ja ne znam stvarno. Ne, realno. I zato što treći razred, ja sad imam 35 godina. Pa ti vidim. Pa trećeg razreda osnovne škole? Da. Pa dobro, dosta si ti to... Kad sam dobila bukvalno prvi telefon. U četvrtom, ne znam, ne znam se. Pa dobro, dosta si ti... Nije bitno, dosta sam ga ja. Gulila taj broj telefona. Da, jesam. Sad kažem. Uzeo kanap da se obesim, kuća maše repu, misli idem u šetnju. Joj, da. Joj, Bože, ovo je crnjak. Jesi crnjak, ali je smiješno. Joj, nadam se da se nije niko obesio. Nije niko, ja mislim da niko nije bio ozbiljen. Dobro, svašta ljudi pišu, mislim, da se zabavno je, malo je zabavno, ali kao, nemojte. Nemojte se ubijati, molim vas. To nikako. Kaže dalje, gledam palačinke i mislim se nema veze, jebaću se obučena. Pa mislim, najbitnije je da imaš taman kilograma da se upakuješ u ono što nosiš, jer... Ja mislim da je bitno da znaš da se... Samo da znaš da se upakuješ. Mislim, okej, ako ti se ne dopada i ako nisi zdrav i ako ti smeta svemu ikad, onda okej, ali mislim da svako može da se dobro upakuje ako ume. Pa ja već, kad stignem... Ja sam već pakujem ceo život. Pa mislim, kad stignem do 60... Onda znaš. Uf, onda više ne mogu ni da se upakujem jer nemam u šta da se upakujem jer sam imala stvari dok sam... To je skupovala stvari dok sam imala 55. Da, i onda malo pretaraš. I sad je već malo problematično kad desi se da preteram i onda nemam šta. Prijatno. Što meni je super. Jel? Uzmi. E, uzet ću malo. Danas sam se svađala s jednom ženom kad je prijavljivala paket do te mere da sam počela da lupam rukom o 100 besa i onda je izlupano, dobro, to je besna. Traži mi je 3 dimenzije za paket, kaže, pa nema 3. Rekao, gospođo, živimo u trodimenzionalnom svijetu, sve ima 3 dimenzije. Kaže ona, u mom svijetu nema. Joj, da. Ovo sam ja kad se raspravljam s nekim, kad dokazujem nešto svoje. Da, ovo sam ja kad živim svoj život, jer kao ne zanima me tvoje. Ma da, ovo je neka konverzacija između tebe i mene. Kad ti pokušavaš mene da ubediš da će sve biti okej. Da, u moj svijet. Jer kao to tako i kao što se... Da, ti si deluzivna često. Ima istine, ali...
što sad meni je dobro? Što mene briga kako je neko tamo? Danas ti je dobro. Danas mi je dobro, sutra neće biti i tako dalje. Sutra sam tu ja da slušam kuknjavu. Dobro, prestaću. Prestaću. I imamo na vrhu top 5 tweetova, kaže novi iPhone 12 košta 1000 plus dolara i prodaju ga bez punjača i slušalica. Jedva čekam iPhone 13 da kupite samo praznu kutiju. Pa, zbog toga sam se ja zadržala na osmici. Isto. Mogla sam da se zadržim na 10. Mogla sam da se ne zadržim uopšte, ali kako da kažem, pa ne, smiješno je, kao smiješno je, ali činjenica je da će se to desiti jednog momenta. Biće u delovima i onda ti kao kupiš jedan deo, pa drugi deo, pa sastaviš na kraju ta lasta. Samiste. Joj, malo me zabavlja to. Malo želim da skupljamo kao, mislim ne želim jer će biti bogat. Kao skupljam delove telefona kao Pokemone. Da, da. Kao imam ja ovaj deo, ti imaš ovaj. I kao i smenjamo. Kako da se menjamo kada obema fali? Pa ti kup, pa ne, nego kup, sastavimo ceo jedan. I koristimo jedan. I onda menjamo. Ti, na primjer, kupiš ovo pozadi, ne znam, u nekoj boji, ja kupim u drugoj, onda se menjamo, razumiješ? Aha, da duplo sve. Ali sigurno će moći se menjati. Jedva čakam. Ajde, nek se menjamo. Nek... Pa to bi bilo super. Privatne stvari, što se kaže. Mislim da smo malo... Skrenule sa teme, sada da smo mogli i da se pozdravimo sa ovim finim ljudima, što ćemo učiniti sada. Dakle, u današnjoj epizodi ste vidjeli razloge zbog kojih ne treba obrisati Twitter. Mi smo vam, nadam se, dali dovoljno razloga da ostanete uz Red Twitter i Red TV. Prijatno i vidimo se!